trenutno zaliveno. Koliko, kojim bakterijama i kako to pogoduje i kakve su to infekcije koje se sada šire Srbijom? Nije se niko od vaših kolega oglasio, to da znate. Dakle, oni su, da, čak su i majke dosta se onako gradile i kažu pa dobili smo antibiotsku lokalnu mast i kako se zove onaj rozikasti rastvor? Hipermangan. Hipermangan i kaže tako. Fenomenalni hipermangan, naravno, dok ga ne ukinu jer je 100 dinara. Moje kolege se oglašavaju, na primjer, na sledeći način. Oni se oglašavaju kako imaju svoju decu i kako će HPV vakcinom jedva čekaju da vakcinišu svu svoju decu. Dakle, to je nivo njihovog oglašavanja. Kako je to Drugo, niko se nije oglasio da nam objasni da smo pogrešno učili studente, jer ja sam 35 godina predavala da virus koji ima spoljašnji omotač tokom leta je neaktivan, a to je virus korone sa spoljašnjim omotačem, da na njega deluje sunce i da on tada nestaje, odnosno smanjuje se njegova infektivnost. Evo, desilo se upravo suprotno, je li tako, da smo imali par tih pikova. I sada je ali se niko nije oglasio da to objasni, ali su se vrlo oglasili da spisak svih farmaceutskih kuća koje proizvode vakcine drže predavanje studentima, pa čak i kada je AstraZeneca povukla svoju vakcinu, oni su i dalje ostavili to. Vidite kako je krenula korona, onda su krenula druga širenje teme na drugi infektivne agense, pa se čak i o nekim super gljivama priča. Vi znate da se ja bavim gljivama primarno, a onda se priča o tim nekakvim super bakterijama. Dakle, mi svi živimo u jednoj simbiozi sa mikroorganizmima i oni nama pomažu i biljkama, pomažu i raznu remedijaciju vrše u prirodi. Mikroorganizmi, pre svega bakterije i gljive, delimo u nekakve 3 grupe, one koji se razmnožavaju na niskim temperaturama, na temperaturi našeg tela, što su mezofilne, i imamo termofilne na vrlo visokim temperaturama. Nažalost, ja to nisam propratila, o čemu ste me vi danas pitali, tako da ja ne umem da dam odgovor. Ali ono što apsolutno iza čega stojim, to je da se vrši zamena teza i da ja sam prvi put u životu, a pritom sam i magistrirala i doktorirala na imunologiji, predavala imunologiju i mikrobiologiju na nekoliko fakulteta i u nekoliko država, prvi put je tokom korone se desilo da je to bolest koju karakteriše eozinofilija. To je nikada povećan broj eozinofila, to su ćelije bele krvne loze koje su karakteristične za malignitete, za trovanja, za parazitske infekcije. Dakle, nikada za virusne infekcije. I za alergijske reakcije. Taj deo niko nije objasnio. Pazite, taj nonsens da virus koji ima omotač i koga sunčevi zraci ubijaju i postaje infektivan baš kada je sunce, niko nije od stručnjaka objasnio, od ovih koji promovišu vakcine i svoju decu koju će vakcinisati, niti je iko objasnio taj fenomen vezano za eozinofiliju. I što je veća eozinofilija, to je teža klinička slika i lošiji ishod bolesti. Dakle, ko je dokazao da je u pitanju bakterija? Ko je dokazao? Znači, mi to ne znamo. Ja sada vama treba da odgovorim na nešto o čemu zaista ne znam. Ja, evo, znam, neko je spomenuo bris. I evo ovako, nisam ja kontrirala samo koroni. Ja celog svog života, radeći u svojoj struci, vidim stvari koje su loše, pogrešne, koje nisu dobre. Jedna od takvih stvari je bris. Dakle, vi brisom suštinski dobijete ono što je normalno. Kada vam se uzme bris, u stvari u 90% slučajeva baš ono što je patogeno vi ne možete da dokažete. I naravno ja sam sela, osmislila jedan projekat, jednu novu metodologiju, dobila. Država Srbija je finansirala taj moj projekat, zamislite, imali su toliku nesreću da u trenutku kada su me najviše napadali, tada je stigla odluka o tome da je moj projekat odobren za finansiranje, to sa vrlo visokom sumom od $500.000 eura, pa sam i po tome bila u nekim novinama, eto zamislite kako to, ali upravo ja tim svojim projektom dokazujem da nešto što svi tvrde da je pogrešno, pazite, nema kongresa na kome ja učestvujem da kažu moje kolege mikrobiolozi, ali bris nije dobra metoda.
ali niko ne kaže dajte da napustimo to što nije dobra metoda i da pređemo na nešto drugo. Nešto drugo sada ja dizajniram, u procesu je patentne zaštite i pozvani su pacijenti da biće zvanične informacije kada mogu da se besplatno testiraju, ali samo za gljivične infekcije. Zato što je moj projekat se odnosi na gljivične infekcije koje su i tekakav problem. Dakle, da skratim, ja ne znam o kakvoj se bakteriji radi, ne znam čak uopšte da li je bakterija. Dakle, to je neka hipoteza. Neko je to rekao. Skoro sam pročitala i o amebama, da postoje amebe koje jedu mozak. Pazite, ja nisam samo mikolog, ja sam i parazitolog. Dakle, ja 35 godina radim one oblasti koje su marginalizove, to su bakterije, gljivi paraziti. Znači, non stop se, znate, meni šalju da me konsultuju ljudi pa kaže mikrobiološki pregled, pa to nije tačno. To je bakteriološki pregled. Jer ako vi napišete mikrobiološki pregled, vi onda time garantujete da su radili i gljive, i viruse, i parazite, i bakterije. I rikacija. Pa, okej, i one su jedna grupa bakterija. Znači, mi imamo terminološki ili antimikrobna rezistencija. Ja sam na svetskom kongresu to pitala. Zašto vi govorite antimikrobna rezistencija kada suštinski sve vreme vi podrazumevate antibakterijsku rezistenciju? I nisu prihvatili moju sugestiju. Ja sam samo rekla, ja vas molim da budemo precizni, jer antimikrobno je i gljivično, a to je minimalno zastupljeno, ali to su vrlo neke finese koje mi, evo, na primjer, evo ovako, 2 doktora su se složila da screening treba da bude od 0. dana, a onda smo već u sledećem trenutku videli da nema ko to da radi, da je to komplikovano. Nema magneta, dakle čovek sa dijagnozom ne može... Moramo biti realni i moramo tačno definisati određene probleme i naći rešenje. Znate šta, evo znate